Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Pre nego što ovaj video krene, like i subscribe na ovaj profil. Uzmite jednu kafu, nešto za piće, nešto za hranu i danas reagujemo na Anđelu sa IDG showa. Let's go! Hoću samo da kažem da su to ovde izglasali, tako da ću da ubacimo ovde glasali između Kotlaje i Anđele, koja za koliko glasova ima. Tako da pratite me na TikToku, random_Veksko i tamo glasite za druge učesnike. Naravno, za one koje ćemo da snimamo sljedeću reakciju. Krećemo! IDG Pepsi Show je malo mnogo glasno. Ovako mnogo bolje. Dobro. Da li je neko kao ja? Glas puca. Ostavljen tako bez razloga. I ko sad bol da zaustavi? Kad nemam sreće, dobro peva ona. Lepo peva. Tamo gde ideš, neka te sreća dočeka. Ta što te voli, neka te voli do veka. Ok, dosta gledamo nju. I ti oznaj da deo sam tvoje prošlosti. Što nisi sa mnom, to neka Bog ti. Dobro, moram da kažem da je scenski nastup jako zanimljiv, jedan krevet, sve crveno. Hoću da kažem da sam ovaj nastup već vidio na TikToku, nisam gledao ceo, to jest gledao sam ga baš kad je bila premijera, ali jako mi je zanimljiva scena. Čak i ako ništa nije mnogo posebno, ipak dobro izgleda i stvarno je mnogo dobro prošla i po poenima žirija, ali to ćemo naravno sve posle da vidimo, naravno i reakcije žirija, šta su tačno rekli, malo će da komentarišemo, ali meni je ovo za sad bomba. Oprosti, a da li sebi možeš ti? Dobre! Seka, naravno. Tako je! Moram da ostanem trezna. Moram jer nikad se ne zna. Čuli me da Seka još nije rekla uvijaj se. Možda baš to O, plesači. Plesači. Moram, a znam da je kasno. Hoću da kažem da se njenog outfita ne vidi baš mnogo zbog ovog mantila, ali poslije će da se vidi njen outfit malo bolje. Tako da eto da vidimo kako će to da bude. Pa da mi već ti je jasno. Tu si, da njega zaboravi. Iskoristi moje mane. Dobro, moram do sada kažem da baš vokalno je mnogo dobra. Lepo peva, znači stvarno ona mnogo lepo peva i baš ima taj neki lep narodnjački glas. Znači njoj bi stajali narodnjaci, okej, ali da kažu na primjer Gini ili Gia ili Gina, ne znam kako se zove, njoj ne bi stajali narodnjaci. Ne, ona je za narodnjake, Anđela jeste, ali ostali ne verujem. Iskoristi moje mane. Sutra pričaj na sve strane. Da ovakvu nisi imao. Neka čuje, neka sazna. To neka mu bude kazna. Što si sa mnom sam. Ne, sviđa mi se što je to lepo po crvenoj estetiki, znači sve crveno, nastup je bomba. Neka čuje, neka tuguje. Idite pekaj! Tako je! Jopre! Nisam ti ja tako dobra sno. Da te ne bi takla rameno. Ako ti se dopadam, sutra ćeš. Ali dobro, outfit je stvarno zanimljiv, ček, morat ćemo malo da ju bolje vidimo, da ju zaustavimo. Dobro, ovo je zanimljivo, čisto sve crveno, crno, belo,
zanimljivo je, stvarno jeste, ali ajde sad da gledamo kraj. Vozim te kući, Prođi sa mnom kroz crveno, bit će tvoj... što je njeno. Bolje da ćutim. Drži oči i ne koči. Prođi sa mnom kroz crveno, prođi sa mnom kroz crveno, bit će moje, što je njeno. Beži oči i ne koči. Prođi sa mnom kroz crveno. Tako je! Bravo. Bravo, znači ovo je stvarno lepo otpevala, ja baš i nemam sad baš neke komentare kad je bila super, meni je ona stvarno bila super, jedino malo što, ne znam, medley je meni najlepši deo u celom IDG show i tu stvarno mora da bude ono, bum, znači treba da bude ples, treba ovo, treba ono po meni, ona nije imala baš neki ples, osim eto to vrskanje ovako onako, tako da eto možda mi bi taj ples kao malo falio, ali inače ona vokalno je dobra, scenski nastup je bio super, ne znam, znači ovdje stvarno nemam šta mnogo da kažem, kod piruete sam imao svašta. Ali ajde da vidimo šta će da kaže žiri, to je šta će da kažu coachevi, zašto je na jednoj strani to bitnije. Ne. Pa nije ovo loše uopšte bilo. Molim? Molim, pa da gledam ti sve vreme reakciju, sve vreme bodriš. Ja ne znam ko je bio slađi. Da li ona, da li ti momci koji su igrali oko nje, da li ta njena... Ali moramo malo da kažemo, ja moram da kažem da se Seka baš proserava malo kod ovih drugih kandidata koji nisu njeni. To moram da kažem malo. Videlo se i po bodovanju. Gestikulacija, da li ti pokreti, toliko si slatka. Bože, hvala ti za ovo kandidata. Hvala vam. Toliko lepo izgledaš, toliko vidi se da se trudiš i znaš šta mi je jako drago? Postoje neke reči koje smo ti i ja prolazili u studiju, za koje sam ti rekla da obratiš pažnju, sve i jednu reč si otpevala kako treba. Svaka. Ali dobro, moram da kažem sad kod ovo da stvarno kad se trudi čovek da i treba da dobije dobre bodove, pogotovo ako stvarno bude tako kao što je Seka rekla da se ona trudila i da eto te reči, stvarno bravo za nju, ako je sve ispoštovala, ako ovo, znači stvarno nemam komentar. Ti čast. Hvala. E sad, uvek kada i pevamo i igramo, šta god, kakvu god interakciju da imamo sa nekim drugim, jako je teško skoncentrisati se, otpevati Tačno. sve tačno, sve dobro, sa udahom, sa izdahom, sa emocijom. Ti si se jako trudila, jako. Moram i ja da kažem, znači moram i ja da kažem da se trudila. Toliko si slatka, toliko si lepa, Bože. Hvala. Hvala, Sjajna Seko. si bila, nastavi da cvetaš, nastavi. Kako Isto ti je bi bilo rekao. sa Sekom u studiju, Anđela? Top. Odlično. Da. Top, no. Veoma skromno. Pa mislim- 2 put ti mentorka pominje Boga, a ti kažeš, ma top. Pa znam. A šta? Ona je skromna. Ne, skromna je Ne, stvarno. stvarno, Ovaj nastup je predivno. bio sve osim toga. Tako smo i videli. Bravo, sviđa mi se. Znači stvarno dobro je bilo. Relja, skinuo si se. Tek ću. Dobro, ja si izuo, ti si Skinuli smo skinuo. se mi, Nešto rekla, pa ponelo me. Znaš šta ja vidim kao problem? Što će Seka prvi put večeras vidjeti da mi na kraju moramo da glasamo i da nećemo baš za sve njene kandidate dati po 12 bodova, što ne znači nužno za nju, ali da ne narušavamo ove prijateljske odnose odmah. Ti si bila odlična, meni lično prošli nastup bio bolji, pevački, emotivno, ali ovaj mi... Dobro, da, pevački, meni se i prošli izbor pesme mnogo sviđao i baš je lepo otpevala. Stvarno, ovdje je bilo okej, ne mogu ništa da kažem, stvarno bila je dobra, ali prošle pesme je malo pokidala, malo više. bio kompletniji. U smislu tvog... Hvala. U smislu tvog truda, gradacijski prva, druga, treća pesma, ono što si probudila kod publike, to je nešto što ne može se fejkuje publiku ili radiš ili ne radiš. Ti si ih podigla na noge, tako da to je dobro, ali probaj da se fokusiraš da sledeći put, bez obzira što ti je ovako kao težak scenski nastup, pevaš kao što si prošli put pevala i onda je to
onda je to zagarantovanih 12 bodova. Perfektno. Hvala. Vazduh. Hvala, Relja. Idemo do Nataše. Evo da vidimo šta Nataša kaže. Anđela, meni je ovo sve bilo bukvalno na ivici kiča. Ali, energija koju si ti poslala i tu želju koju ti imaš u sebi i to i Ovo možda glupo zvuči, ali ja mislim da Nataša treba da ide da radi kod terapeut. To jest, ne znam šta je terapeut. Ona za psihu. To. Ona bi stvarno tu bila. način na koji ti, mislim... Znači terapeut. Je to terapeut? Jeste, ja mislim da jeste. Ja sam uvek pre za ovo nego da utisak bude okej je. Znaš, ovo nije okej, ali je strava. Hvala. I to je moj utisak, da si ti strava. Hvala. Anđela, ja moram da dodam nešto. To što ti je Nataša rekla, meni su to govorili na početku karijere. A to će uvek tako I da hvala bude. im. Uvek će to tako da Tako bude. da hvala i Nataši. Ali ja sam... To je sigurno imam dobar znak. Pa znam. pozitivnu emociju. Pa da, znači, pa isto. Ali moram da kažem ono jasno. što stvarno, znači... Jasno, zato i bukvalno mi je, kažem. ono, sveki, ali je super. Jeste. Svo troje smo bili na nogama. I veoma posjeća mene na početku Ome dale karijere. pozitivne komentare. Jeste. I meni su to govorili, da sam kič, da sam ovako šund i tako dalje. Ja nisam rekla kič i šund, ja sam rekla Pa da mi na je sve na ivici granici, na ivici kiča, ali Ajde. da mi je strava. To je ogromna razlika. Ali to je Isplivala dobar je. znak. Otišla je dalje. Isplivala je. Da, To je Nataša jeste, htjela da jeste, kaže. pa jeste. Ne znam kako ste s nama uspjeli da se posveđate oko pozitivnih komentara Mi koji se se bre ovdje dali. posvađao. mi ovako pričamo. A, to. Ovo ti je bračni odnos. Ako te Bračni neko odnos, pita- joj, ja lupaju. Ovo su ChatGPT. zdravi bračni odnosi. Da. Šta nije u redu? Dragi moji koučevi, suzdržite se. Budite prijatelji do kraja emisije. Budite prijatelji, molim vas. Jer posle emisije... Sačekajte glasanje koje treba da Atmosfera zavisi dočekamo. od vas, Znači- naše drage publike, gledalca, Sačekajte glasanje koje Anđele. treba da dočekamo. Ostalih 10 koji će se popeti na našu veliku binu i pokazati kako su spremili svoj medal. Ajde, DJ. Dobro, ljudi. Mogu da kažem samo da sam pozitivno srećan, znači baš mi je super odpevala i scenski je bila super, tako da nemam šta tu mnogo da kažem. Ako želite nekog vašeg favorita, samo pišite u komentare i onda, eto, like, subscribe i šaljite ovaj video možda drugarima, ako im je dosadno. Rekao bih doviđenja, ljudi. Neću da ovaj video bude mnogo dugačak i besmislen i dosadan, tako da pišite mi, kao što sam rekao, druge izvođače, to jest druge vaše favorite i eto, viđamo se. To je to. Bye bye.